Ok, nastavljamo. Gde smo stali? Sad sam pogledao prethodni snimak, ja se izvinjavam što je buka malo kao da smo u mašinskoj sali, ali to je zato što jesmo u mašinskoj sali, međutim to mi je ipak tiše nego na fakultetu da snimam na bulevaru, tako da vidjet ćemo kako ćemo da napravimo bolji studio sa boljim kvalitetom zvuka za neku sledeću sezonu. Dakle, hajde da nastavimo sada i dolazimo do glavne stvari. Dakle, to su matrice. Dakle, prva stvar za šta je NAMPI napravljen jeste da podrži rad sa matricama na način koji je bliži matematici i matematičkim primenama nego onaj rad sa listama koji vam je Python by default nudio, koji je više odgovarao običnom programiranju, pretraživanju i sličnim stvarima. Hajde vidimo sada šta možemo tu da uradimo i kako je definisan, kako je napravljen objekat, dakle opet naglašavamo objekat koji se zove array. Dakle, da kažemo da je a jednako, i sad ću da kažem array, tu ćete često da se srećete sa tim, array, i onda ću da dam listu koja će imati prvi član koji je lista 1,2, mogu da stavljam blankove, ne mogu da stavljam blankove, a drugi će biti 3,4. Ok, to je to. Dobro. Šta je to a? To je matrica. Koliki je type? Koji je type od a? To je tip objekta koji je NumPy, dakle to je NumPyjev tip, a to je nd array, dakle n dimension array. Ok, to je u redu. Imate kako izgleda a, možete da odprintate a, print od a, i evo kad isprintate to baš liči na matricu. Octave, koji ću vam raditi naknadno, ali ako ste radili sa MATLABom, Octave i MATLAB su vrlo slični, ima malo lepši način za unošenje matrice, ali inače izvan toga, rad sa matricama, čak mi se čini da je u PyLabu lakši i prijatniji nego u MATLABu kad se malo naviknete. Ok, A je objekat koji ima svoje parametre. Jedan od njih je size. I sad pogledajte size, šta je size? Size 4, šta je 4? To je size 4 bajta po jednom elementu. Ili je to A veličina u broju elemenata? Hajde da vidimo. Da definišemo neku matricu B koja će da bude array od 1, 2, 3, evo ga, a onda drugi argument može da bude, ajde probamo da napravimo tako nešto, dakle da array bude ovde, recimo, obično zagrada, tupla. Pa ovde da probam da dam jedan tupla. Dakle, 4, 5, 6. Tupla, zatvorim tupla, to je to, i pošaljem. Ups, fali još jedna zagrada, je li tako? Ne fali zagrada. Ne, evo ga, falila je jedna zagrada. To je to. Šta je B? Kao što vidite, to je array object. Dakle, mogli ste da zadate i ne koristeći liste, nego koristeći iterable koji je na neki drugi način definisan, na primjer, tuple. Ok, dakle, b.size je 6. Dakle, nije veličina u bajtima jednog elementa, nego je broj elemenata koliko ima u tom array-u. Dakle, koliko ima elemenata. Ok, got the point. E sad, koji je shape? a.shape. Koji je oblik? 2,2. Koji je b.shape? To je 2,3. Dakle, imate dve vrste i tri kolone. Super. Dakle, šta vam je vratilo? Šta vam je type od a.shape? To će bude tuple. Evo ga. Isto tako i od b.shape. Nema potrebe da vam to ponavljam. Koliko ima dimenzija? a.ndim je dve, ima dve dimenzije. Ajde da kažemo da je x jednako array od 1, 2, 3. Evo ga. Ok, to je to. Mogu sam da kažem da je y jednako. Evo ga. Ups, ne to, nego y. Da je jednako array od, sad ću preko tupla to definišem, 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, samo fali jedna zapeta. Evo ga. I ovde moram da zatvorim zagrade, da se mečuju. Evo ga, to je y. I sad šta kaže ovako? x.size je 3. y.size je očekivanih 5. Šta kaže? y.size, šta je y jednako? Array, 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 y.size. Polako. y.size je očekivanih 5. Ja sam nešto mislio dalje šta treba da radim. Dakle, to je to. Ok, dakle, očekivanih 5. Šta smo dalje hteli da vidimo? Koliko je x broj dimenzija, ndim će da bude 1 i y.ndim će da bude opet
jedna dimenzija. Opet ja mislim nekoliko koraka unapred šta ću da radim. Bolje da se koncentrišem na ono što radim u tom trenutku. Dakle, to je to. Šta je x.dtype? To je integer 64. Dakle, vama je x niz, čiji su elementi, integeri, veličine 64. Ajde da vidimo šta je y, isto će da bude, x.dtype. I za sve primere će biti integer 64. Ajde sada da definiciju y, recimo, malo promenimo i kažemo 5.0 ili 5 tačka, to je sasvim dovoljno. Šta će da bude y.dtype, data type, je float 64. Dakle, array objects, za razliku od lista u Pythonu, imaju elemente koji su istog tipa. Dakle, dovoljen je jedan float da vam celu matricu podigne na nivo float. I taj tip je float 64. Default. Naravno, vi imate integere koji su integer 8 samo. Imate, mislim da ima i 128. Dakle, to je to. Šta smo imali dalje? Aha, hoćete da vidite dtype, dobro. Hoćete da izvučete samo name tog dtype, dtype.name. On će vam kaže float 64, a toga će tip da bude string. Dakle, type od y.datatype.name će da vam bude str string. Dakle, dobijete string koji vam kaže koji je tip vašeg podatka. Ok, ono što sam vam rekao na početku, šta je veličina? Veličina je broj elemenata. A kolika je veličina jednog elementa? a.itemSize je veličina jednog elementa, 64, to vam je 8 bajta. y.itemSize je 8. Opet imate 8 bajta, 64 bita. Prema tome, kako ćete da dobijete koliko je zauzeće memorije u bajtima? y.size, je li tako? Pa to pomnožimo sa y.itemSize i dobijemo 40 bajta. Dakle, imam 5 elemenata po 8 bajta, to je 40 bajta. Ne, dobro. Hajde vidimo sad još nešto. Kako radimo neke elementarne matematičke operacije? A, evo je matrica. a.transpose je metod koji je primenjen na objekat A. To je ono što sam vam preskočio zato što nismo imali vremena, a to je objektno orijentisano programiranje u Pythonu. Pitanje da li ste vi objektno orijentisano programiranje učili, da li ste se sreli s njim, to bi verovatno bilo suviše teško da vam se da na ispitu. Koliko sam video, koliko se snalazite sa računarima, treba to malo još da pojačamo. Vaše snalaženje sa računarima, evo ga, transponovana matrica. Metod nad objektom tipa A je transpose i on je transponovao matricu. Ok, mogli ste to da napravite funkcijski poziv, da kažete transpose. Trn, transpose od A i to je transponovana matrica. Isto tako možete da uradite transpose od B. Evo ga, transponovana matrica. I mogli ste da kažete recimo B.t ili A.t. Dakle, to vam je transpose koji je definisan kao metod bez argumenta, bez parametara, ali ne zove se čak sa ovim zagradama, nego drugačije je to sprovedeno. Dakle, to su vam načini kako možete da transponujete matricu. Ok, matrice 2. Šta možete da radite sa matricama? Determinanta od matrice A, evo je. Zašto mi nazovem? Pa zato što je to numerička greška. Dakle, imate grešku odsecanja, ne mogu svi brojevi da se napišu SDR, ali kad uradite format, on kad to skrati, vidjet ćete da imate dovoljnu tačnost, a to je minus 2. Dakle, to je to. Hoćete li da vidite determinantu od B? Naravno, ne može, zato što matrica nije kvadratna. A, da, još nešto. X, kako je bilo? To je ovako je bila matrica, to je bio vektor. Pa to je isto. A, pa da, pa zašto isto? Zato što je to jednodimenzijona matrica. Transpozicija vam je pojam definisan za dvodimenzijone matrice, dakle, kada radite transpoz na jednodimenzijonoj, on će vam vratiti takvu matricu, isto. Dakle, ako hoćete neki set da definišete kao array od, pa evo ovako, neka bude, to će biti dvodimenzijona matrica, aha, pa će da bude samo jedna, 1, 2, 3. Evo ga, pa jedna zagrada, to je vrsta. Pa drugo, da je tuple, da je tupl, i treće da je array. Hop, evo ga. Šta je set? To je array koji ima,
bi trebalo da ima dve dimenzije. Ako nisam ja nešto zabrljao, ali čini mi se ovde da nema. Dakle, z.ndim je jedna dimenzija, to je ono što sam rekao. Vjerovatno je neka od zagrada pogrešno protumačena, zato ćemo sada da to promenimo. Aha, znam i koja. Dakle, evo ga. Ovo je samo zagrada, sad ćemo dodamo samo još jednu zapetu. I kad kaže z, e, ovo je baš bilo efektno. Sad imate dve dimenzije. Dakle, šta je poenta? To je poenta kako se prepoznaje tuple. Dakle, to se često napravi greška u tome. I ja sam je napravio, evo ga sad odličan primjer i greška je popravljena. Dakle, sad kad kažete z.broj dimenzija na dim, to će da budu dve dimenzije. Dakle, šta sam promenio? Šta je ova zapeta dodala? Ona je rekla da ovaj par zagrada, koji je srednji par zagrada, nisu zagrade koje su zagrade u aritmetičkom smislu, prvo izvrši to, nego su zagrade koje vam definišu tuple, odnosno tuple. Ok? To je to. I onda imate dve dimenzije. Dobro. I sad kad kažem z.t, od vektora vrste dobijem vektor kolona. Dakle, da biste imali punu transpoziciju, potrebne su vam dve dimenzije. I tako malo po malo iscuri vreme. Ok. Sljedeća stvar, matrica A, koja je kvadratna. Na njoj možete da definišete eigenvalue problem. Dakle, znate već šta je to iz matematike, učili ste problem sobstvene vrednosti. Onda kažete eik od a i on će da vam vrati nešto. Ups, šta vam je vratio? Vratio vam je neku gomilu array i onda ste dobili još, ne, dobili ste dva array. Dakle, dobili ste tupl koji se sastoji iz dva array. Šta je koji od njih? Možda nije matrica A divna da vam se to pokaže, ali možda mogu ja da definišem neku drugu matricu. A ta matrica neka bude B, neću da bude I, nije, što je B, ego, da, dobro, nema, to ćemo poslati. Ajde definišemo neku matricu C. Matrica C neka bude array, neka za koju znamo kolike su eigenvalues. I to će da bude ovako, tap, tap, ovde neka bude 2, pa neka bude 0, tako, i onda drugi row neka bude 0 i neka bude 0.5. Dakle, 2 i 1 polovina će biti eigenvalues te matrice. Samo moram još jednu zagradu kockastu da dodam. Evo je, dodata je. Dakle, C matrica, evo je. Dobro. E sad, što mene interesuje? Mene interesuje kakve su eigenvalues od tog C. Kažem, eik od C. Evo ga. I dobijem nešto. Šta je to nešto? Ajde vidimo ovako. Neka to bude E. Da bude eigenvalues of C. I kažem ovako, type od E, šta mi je to? Šta mi je vratio taj program? Tuple. Aha, dobro. Koliki je len? Koliko ima elemenata taj E? On ima dva elementa. Jedno su eigenvalues, drugo su eigenvectors. Onda kažem ovako, šta mi je E od nula? To mi je jedan vektor koji se drži 2 i 0,5. To 2 i 0,5 su sobstvene vrednosti vaše kvadratne matrice. A šta je E od 1? E od 1, to će biti dva eigenvektora. I ti eigenvektori su, kao što vidite, potpuno dekuplovani. Dakle, ortovi po jednoj osi i po drugoj osi. Dakle, eik vam da rešenje eigenvalue problema. Prvi član su eigenvalues, drugi član su eigenvectors. To je sve. Naravno, imate i defektne matrice, toga ste, verovatno ste to učili iz neke matematike, a te defektne matrice, excuse me, nismo ovo hteli, samo sekund, a te defektne matrice, na primjer, izgledaju ovako, to postoji neka Giordanova normalna forma. Ima tu silne matematike koje može da se priča. Evo je jedna defektna matrica. Ta defektna matrica će bude ovako C. Kako izgleda C defektna matrica? Izgleda ovako. Ja vam ne predajem matematiku i onda će opet da mi ode vreme. Ajde vidimo ovako. Kako mi izgleda eik? Eik, dobro. Od C od 0. Dakle, hoću da vidim eigenvalues. I imate dva ista eigenvalue-a, 1 i 1. A kako izgledaju eigenvectors? Eik od C od 1. Eigenvektori su 1, 0, 1 i skoro 0. Dakle, minus 1 i skoro 0. Šta je suština? Suština je u tome da imate samo jedan eigenvektor, nemate dva eigenvektora. Imate varijantu kad imate matricu koja ima repeated eigenvalues, ima dva eigenvektora, i kad imate repeated matricu koja ima repeated eigenvalues, ali ima dva eigenvektora. Kako bi to izgledalo? Kako bi izgledao primjer takve matrice? Ajde malo da se pozabavimo matematikom. Ako ovde stavite nulu, i ako kažete od nula, 1, 1, isto kao i prošli put. Ali kad pogledate kakvi su eigenvektori, oni će biti tačno kako treba. 1, 0 i 0, 1. Dva različita eigenvektora. Dakle, gornja prva matrica C je bila defektna, druga matrica C nije bila defektna.
Pojam defektnih matrica, ali to postoji linearna algebra, to ne predajem ja. Inače, to zna da napravi probleme u elektronici, ali to je malo advanced topic. Ok. Dobro, to smo znači prošli, eigenvalues, dim, to smo prošli, item size, dobro, to smo prošli, matrice, dobro, to sve ja mislim da je prošlo. Ok, dobro, ne važi. Inverzija i množenje, inverzija matrice. A, matrice šta beše? 1, 2, 3, 4, ok. Imam koju ono matricu, imam još matricu B, dobro, nju ne mogu da invertujem, C matrice je već over, da, dobro, to je jedinična matrica, nema šta. Ajde, kažemo ovako, AA neka bude invertovana matrica INV od matrice A. Ok, to je to. I sad, šta je A? To, šta je AA? To, dobro, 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 lepo, lepo, lepo. E sad, da uzmem, da pomnožim A zvezdica AA i iznenađenje. Ili uradim AA zvezdica A i opet dobijem isto iznenađenje. Zašto je to tako? Zato što množenje matrica vam nije sa zvezdicom u Pythonu, nego vam je u Pythonu množenje zvezdicom elementwise. Dakle, sve operacije, one koje su sa tačka pa operator u MATLABu, su vam bez tačke samo operator u Pythonu. Dakle, sve isto, samo suprotno. Dakle, by default su elementwise operacije, a operacije nad matricama, nad objektima višeg reda, se posebno definišu. Dakle, moram da kažem dot od AA zapeta A i kad ih dot produktujem, dobijem jediničnu matricu. Naravno, imate numeričku grešku, ovo je 10 na minus 16, ovde je 0, ovde je 1, ovde je 1 čvrsto. Okay. Isto tako vam je dot od A, AA, ista stvar. Dakle, to je to. Dakle, dot vam je množenje matrice. Ok, dobro, dobro, dobro. Da. X neka bude array range od 10. Neka bude 10. Ajde, ne vas, da ispoštujemo to. Šta je x? X vam je array koji je definisan range-om 0, 1 do 9. Ok, to je to. Dakle, šta ja mogu da radim dalje? Dakle, a range, znate šta je, napravi vam array object koji ima elemente koji su definisani range. Mogu da odštampam to, print od x i neću dobiti ništa neočekivano. Dot je matrično množenje x zapeta x. Šta je to? Pa, to mi je skalarni proizvod. Dakle, to je skalarni proizvod, sam da im šta je ovo. E, moram da napravim pauzu, excuse me, kako beše ide pauza. Ok, da nastavimo, šta kaže, 17 minuta je prošlo, dakle, da ja samo to pustim snimanje vremena. E, izvinite, šta da vam radim, to je tako, sa online nastavom, svi računaju da sam ja slobodan u svakom trenutku. Dakle, evo nas, dot, šta je dot? Dot vam je skalarni proizvod. Dakle, kao što rekao. Dakle, mislim ovo za telefone. Dakle, šta znači skalarni proizvod? Pa to sam vam pričao na priči oko vektora. Dakle, to vam je svaki element pomnožen sa svakim odgovarajućim elementom. Dakle, ajde da vidimo ovako. Da kažem da je y jednako once od 5. Šta je to? To je lako meni da generišem primjer na taj način. Y vam je 5 jedinica. Onda kažem dot od y zapeta y, to je 5.0. A onda mogu da uzmem da napravim izdvajač elemenata. Šta, koliko ono je bilo? 10 elemenata. Dakle, mogu da kažem ovako, da je set jednako zeros od 10, pa onda mogu da kažem da je set od 7, to će da bude element na kojem je 6, ni od 7 nisam u Python, nisam u MATLABu, set od 7 da je jednako 1, ok, kažem set, dakle to su sve uglavnom nule, sam jedna jedinica, onda kažem dot od z, z, dakle dot zz je 1.0, potpuno očekivano, a dot od z zapeta x će da bude 7.0, da, i od 1, bože, aha, rekao sam da je od 7 jednako, u redu je, onda je 7 u redu. Dakle, čim sam počeo da pišem uglaste zagrade, pomislio sam da se nalazim u drugom programskom paketu koji drugačije indeksira. Dakle, to je tačno 7.0. Šta je još ovde moglo da se proba? Moglo da se vidi, koju sam još definisao y kao neki mali niz. Kažem dot
od x i y, tu vam se dimenzije ne slažu i on će da kaže da nisu kompatibilne dimenzije. Dakle, eto vidite kako ide dot. Dakle, dot vam je matrično množenje, a to vam je generalizacija dot product sa vektorima. To je to. Ok, sve operacije su element-wise, za razliku u odnosu na Octave-a, ja sam već bio počeo da kucam Octave notaciju jer sam to radio noćas, pa mi je onda ostalo u glavi ta notacija. U principu, kada menjate programe, bolje da radite i sa jednim programom, sa jednim programskim paketom jednog dana, da ne biste brkali notacije. E sad, gde je dot, tu je i cross. Dakle, šta je cross? To je vektorski proizvod, cross product. Tu sam ja onom vektor klasi koju sam definisao, koju vama još uvek nisam snimio, a snimit ću to predavanje, definisao. Međutim, to već imate urađeno. Dakle, i ćemo da definišemo kao array od 1, 0, 0. Evo ga, to je to. Onda ćemo j da definišemo kao array od 0, 1, 0. Ok, pogrešno. 1,0, jedan typo bi on napravio silan problem. Dakle, to je to. I sad koliko je i dot i od, dot od i zapeta i, to je 1, a dot od i zapeta j je 0. Imaju skalarni proizvod, projekcija vektora je 0. To je u redu. Dakle, to smo završili. E sad, šta je cross? Cross od i zapeta j je k. Evo ga. A šta je cross od j i? Cross od j zapeta i je minus k. Evo ga, i to smo završili. Dakle, što je cross? Cross, znak pitanja, to je proizvod krosovanja, dakle, vektorski proizvod, to je to. Quit. A možete da uradite nešto što u drugim programskim paketima baš i ne možete. Da kažete source od cross. Ja se nadam da me neće izneveriti. Neće. Evo kako je cross implementiran. Dakle, evo vam da source kod kako je cross implementiran, cross product u Pythonu. To je to, u Numpyu. Dakle, to je to, poznata stvar. Čekajte što je još bilo, aha, cross od, kako je bio onaj x, beše veliki niz. Cross od x, x. Šta će kažem? Pa ne može. Zato što cross product, za cross product dimenzije moraju da budu 2 ili 3. Dakle, ne može da se definiše cross product na više dimenzije. To je malo specifičnost one vektorske analize koju učite na matematici, jer ona dobro funkcioniše za trodimenzionalni prostor. Međutim, vektorski proizvod na 4 dimenzije već ne može konzistentno da se definiše. Ok, dakle, završili smo cross product. Rang, rang matrice, to ste učili, hopefully. Dakle, neka A bude matrica koja je singularna. Dakle, neka bude array od 1,1. Imam ja jednostavniji način to da kažem. Mogu da kažem once od, koliko? 2 puta 2. Kažem ovako. 2, 2. To je dimenzija te matrice. Hop. I šta je A? Evo je matrica. Dakle, jednostavniji način da kažem ono što sam ručno napisao tamo. Mrzalo mi sada da kucam. I sad vas interesuje koliki je rang te matrice. Rang je naravno 0. Dakle, ako kažem rang, ne, nije 0, nego 1. Rang od A je, on je singular, ne? Ups. I sad on kaže 2. Međutim, šta je? Pazite, dao mi još jedno uputstvo, kaže i Python, i tako dalje. Nemojte baš mnogo da koristite rang, zato što rang matrice je ono što je ovde. Jer ljudi često pogreše, pošto je rang komanda koja se često, funkcija koja se često koristi u numeričkim programima i ona znači rang matrice. Međutim, ovde ne znači to, nego on znači, nemam pojma šta pravo da vam kažem, znam da je neka od dimenzija te matrice. Dogledajte da vidimo sad šta je to. Ako kažem rank, znak pitanja, dakle, da koristim, aha, šta je to? Return the number of dimensions of an array. Dakle, šta vam je rank? Broj dimenzija. Dakle, kao što sam rekao, to mi je isto što i da sam rekao a.nadim. Ja bi naravno uvijek rekao a.nadim, međutim, to je nekad neko implementirao, ostalo je tako i ostalo u nekim programima. Međutim, to je funkcija koju treba, evo, nadim, to što sam vam rekao, to je nova funkcija. Ona stara, rang, je nešto što izostaje. A ono što vama treba je iz linearne algebre, dakle opet ono namespace, lin, alg, tačka, matrix, underscore rang, od matrice A. I to će bude 1, to je to. Uzmemo neku drugu matricu, neka druga matrica, kako je bila ona matrica B, beše, ako je živa još uvek, ne znam šta je sad ta matrica B, dakle B da nekucam sada, jeste, u redu.
Dakle, šta je sa ovom matricom, koliki je njen rang? Njen rang matrice je 2. Dakle, to je matrica punog ranga, to je ono što možete maksimum da imate. To ste učili na matematici, pitanje se koliko razumevanja, ali ja ne mogu da vam predam linearnu algebru, ona je mnogo značajna. Iako vas interesuje linearna algebra, pogledajte Gilbert Strang i njegova predavanja dostupna su na internetu for free. Tako da mislim da tu ima šta da se vidi. Ok. Inicijalizacija neke posebne matrice. I, dakle, I je I od 3. Šta je veliko I? To je jedinična matrica. Ok. Dakle, 0, da kažemo zeros od 4, to su 4 nule u jednom nizu. Ako hoćete neku više dimenzionu matricu, da bude 4 puta 4, to će biti recimo ovako. I na ovaj način ste inicijalizovali to. Isto tako možete da date 4,2. E sad, gde je greška česta? Česta greška je što ljudi zaborave da je ovo argument koji je tapao. Ovo, kaže, ne može, nije razumeo u čemu je problem. Vidite u čemu je problem. Problem je u tome što on to doživljava kao dva argumenta. Kad vi to stavite, recimo, u uglaste zagrade, shvatio je kako treba. Dakle, prvi argument je iterable koji vam kaže koje su dimenzije te zeros matrice koju hoćete da postignete. A drugi argument je data type. The type jednako i možete staviti, recimo, int8, to je mali integer, i kao što vidite, nisu vam podaci više u float formatu, defaultnom, float 64, nego su prešle u integer 8, mali, najmanji mogući integer. I to je to. Isto tako mogli ste da stavite da je data type complex. I to je complex 128. Dakle, to je to. To je to. Imate isto tako, imate once. Dakle, to mislim da sam ga koristio. Dakle, da je x jednako once od, recimo, 5,5, to će da bude puno jedinica, dakle, x, evo ga, a ima još jedna stvar koja je dosta zabavna, recimo, set može da bude jednako empty od 10,10. Šta je to empty? To drugi programi nemaju. To vam je rezervisanje prostora za matricu, dakle, vi sad možete dobijete set od 2,3, ovako se to indeksira, dobijete nekakav broj. Šta taj broj znači? Pa nemate pojma. To je nešto što je zatečeno u memoriji kada je alocirano. 2.4, dakle imate sve te elemente već formirane, definisane, zna se gde se oni nalaze u memoriji, međutim njihove sadržaje je slučajno, neko đubre koje je ostalo u memoriji, na taj način se štedi vreme, ne morate da inicijalizujete ako ćete u programu, ako znate da ćete u programu da dodelite te vrednosti. Dakle, slučaj polazni, sadržaj polazni tih matrica koje su definisane sa empty je slučajan. Dakle, empty, znak pitanja, ja to dosta često koristim. U programima tipa Octave tako nešto nemate, nego morate da inicijalizujete početne vrednosti, da stavite nule, jedinice ili tako nešto. Eto, to je to. Dakle, ovo vam je empty koji rezerviše prostor. Ok, još element wise operacija, gde je matrica A? Evo, živa je 1. Koliko šta je A plus 1? To je sve dvojke. A zvezdica A će da budu sve... kažemo ovako, da je A jednako... Ne, možemo da kažemo A zvezdica jednako 2. Šta je A? Evo ga. Onda A zvezdica A je element wise dizanje na kvadrat. Onda možete A, dve zvezdice na treći stepen, to su osmice. Onda možete A kroz 2, to su jedinice. I to je to. Dakle, u slučaju Pythona 2, tu bi mogu da nastane problem, to bi postale nule, ali to već znate celu priču kod celobrojnog deljenja kod Pythona 2. Pylab reshape. Dobro, kako izgleda matrica A? Evo ga. Kaže A.size je, ima 4 elementa. Aha. I sad ja mogu to da reshapeujem. Dakle, ta matrica može da bude A.reshape. I mogu da je reshapeujem u dimenzije 1, 4. Isto tako, mogu da to A rešipujem u dimenziju 4,1. Ok. A da li mogu to A da rešipujem u dimenziju samo 4? Mogu. Šta je razlika? Razlika je što kad imate da je rešipovano samo u 4, onda ste dobili broj dimenzija i ostao samo 1. Dakle, možda može da prođe i samo 4 bez zapete. Jeste, prošlo je. Dakle, na taj način dobijete vektor.
koji je sa jednom dimenzijom, dakle vrsta vektora. Ok, isto to ste mogli da uradite preko poziva koji nije poziv objektno orijentisani korišćenjem metoda reshape, nego korišćenjem funkcije, dakle reshape od a, i onda da date novu dimenziju, na primjer 1, 4, fali jedna zagrada, evo ga, ili da date samo dimenziju koja je, čekajte malo da to sredimo, 4,1. Dakle, to je i dalje matrica koja ima dve dimenzije. Međutim, isto tako ste mogli da stavite a reshape i sada da stavimo, samo stavimo 4 i dobijete jednu dimenziju na nisu. Dakle, to mi je reshapeovanje. Ok, not a big deal. Ok, in place operacije. In place operacije, pa to sam već pokazao. Dakle, plus jednako, minus jednako, zvezdica jednako, to sve znate. Transpose, to ste već videli. Dakle, da li imamo ovde nešto pametno da kažem kod transpoza? To sam vam već pokazao. Već sam vam pokazao ono kad imate jednu dimenziju da ne možete da transponujete, nego kako se vektor transponuje tako što mu od vektora vrste u vektor kolonu tako što mu povećate broj dimenzija na 2. Eigenvalue, ponovo. Mislim da smo to već videli. A od 2, type B, dobro. To je već sve, čini mi se, viđeno. Dakle, samo da vidim CD, print, dobro, dodala vrednosti, zašto tu, dobro, mislim da tu, to je sve već ono što sam vam pokazao, dakle, uklapa se, jer vidite, A od 0, 1, dodajem 1, pričam vam priču oko defektnih matrica, to je već ispričano sve. I dođe smo do glavne stvari koju vam sada pričam, a ta glavna stvar koju vam pričam je plotovanje. Ajde vidimo sad jedno plotovanje. Dakle, da napravim nekakav x. Dakle, x neka bude, šta kaže ovdje, a range od 10 plus 0,5, dobro, može to, ajde, ne znam, x je neko a range od 10, to je od 0 do 9 plus 1 polovina, to možete da uradite u Pythonu 3, ne možete u Pythonu 2, pa koristim priliku, šta je x, evo x, onda hoću y koji će da bude x dve zvezdice na kvadrat, ok, baš, dobro, onda ću da kažem ovako plot, x, y, i sad će da se pojavi plot, evo ga plot. To je plot, je ružan plot, jer vidite da je malo ćoškast, jer imamo mali broj tačaka. Međutim, taj mali broj tačaka je zato što sam hteo da uradim hold i da ovde stavim još na gde imam data points crvene pluseve. Ok, to je to. Evo i sad crveni plusevi, gde su vaše data points. Ok, možete da stavite labele, da označite, kažete x label, da je x, y label, da je y jednako x dve zvezdice, znači sam dve zvezdice, ne tri zvezdice, nego dve, dva, hop, dobro, i možete staviti title, kvadratna funkcija, evo ne, to je to, hop, i ajde vidimo kako izgleda naša slika. Pa ova slika već polako liči na nešto. Naravno, ne morate da stavljate krosiće, možete da stavljate drugačije krstiće, dakle stavite green x-ove, dakle green x-ovi su, kad ih dodate, to će tek da bude fantastično, evo ga, a mogli ste da stavite i yellow kružiće, dakle da budu yellow kružići, dakle to sve možete da nađete u helpu, evo ga. Odnosno, to nisu kružići, nego su kockice, onda imate i diamonds, to su, imamo magenta diamonds, dakle magenta diamonds, mislim da ovako ide, evo ih magenta diamonds, dakle imate bezbroj tih raznoraznih simbola, morate da pogledate u primjerima pa odabirate simbol koji se vama više dopada, dakle ako imate višak vremena da ukrašavate linije, to možete da uradite kako hoćete. Ok, što još mogu ovde da vam ispričam, a verujem da neću zaboraviti posle, ovo plot xy, možete da ga plotnete u liniji koja će da bude boje green i mogu da kažem da je line width jednako 4. To će da bude ozbiljna linija i evo kako to izgleda sa jednom ozbiljnom linijom. Dakle, možete da bojite, radite šta hoćete sa tim grafovima, dakle nikakav problem nije. Dakle, ovo liči na MATLAB, dakle što će reći pretty MATLABeće, ali nema hold on, dakle možete da savenete ovu sliku, dakle, ja sam ju upravo ubio, znači mislim da ona može da se pokaže sa show,
ako je nisam zatvorio, jesam zatvorio sam, sorry about that. Dakle, evo vam poslednje slike. Evo, i nju možete da savenete kako hoćete, evo ovde, i onda možete da birate kako hoćete, u kom formatu, dakle PNG, EPS, PDF itd. itd. Dakle, tu mislim da možete sami da se snađete, ne moram to da vam pričam, i da vežbamo to. Dakle, to je to. I on, to je nekad bilo zaglavljivanje, dakle, u idle je to trebalo da se spomene. Šta znači zaglavljivanje? Kad vam je interaktivno, ono, dok ne izađete iz toga interaktivnog, morate da... ne radi vam idle, nego morate to da ubijete. Nema veze, nije nam toliko značajno za ovu priču, jer ćemo to raditi u Pythonu. Možete da pogledate show i on help. Dakle, close je close all, dakle, close, to sam ja već uradio, all, vam zatvori sve slike koje ste imali. Ok, plot broj 2. Plot broj 2 je, šta ćemo da radimo, sinus i kosinus. Ajde da vidimo sad to. Kako to izgleda? Ovako. Zatvorili smo sve slike, to je već bilo, i prvo da definišem phi. Phi je omega t, je tako? Dakle, to je jednako lin space, to sam već pokazivao, lin space. Dakle, ekvidistantno, linearnom podelom, između 0 i 2 zvezdica pi, ću da rasporedim koliko 1000 tačaka. Ajde da bude na pola stepena, to će biti 721 tačka, kako nam ne bi bilo suviše dosadno, znaš. E sad, x će da bude jednako 2, ne 3, nego 2 zvezdica, šta je x, kosinus od fi. Ok, y može da bude jednako 2 zvezdica sinus od fi. Ok, aha, to je to. I sad ja mogu da to crtam u zavisnosti od fi. Međutim, mogu da crtam i međusobnu zavisnost. Mogu da kažem deg. To je dosta zgodna komanda koju ima funkcija, koju ima numpy. Deg je degrees od fi. I kad to pogledate šta je deg, taj deg će da se kreće od 0 do 360 na popola stepena, kao što smo ih hteli da uradimo. Funkcije, naravno, su u zavisnosti od radijana, jedinica mere za ugao, defaultna za sve funkcije je radijan. Ok, e sad uradimo jedan plot od, da uradimo ovo Ctrl-L, i kažem plot od x zapeta y. Šta će da uradi plot x y? Ups, evo je crta, i šta je to, nacrtana slika? Nacrtana je elipsa, wow. Ali ja nisam hteo elipsu, ja sam hteo ne jediničnu, nego dvojičnu kružnicu sa poluprečnikom 2. Šta je problem? Problem je što prostor nije izotropan. Dakle, jedan vam je odavde do ovde, a jedan vam je po horizontali veći, zbog toga vam je zaoblična slika. Dakle, vi možete, naravno, da promenite ose. Jedan od načina je da kažete axis od, ovo je sad kao MATLAB, minus 3, 3, minus 3, 3. U principu ja to ne radim tako, pokazat ću vam posle kako radim. Dobro, i sad šta ste radili, kako izgleda slika, evo je slika, opet ne odgovara. Zašto ne odgovara? Pa zato što razmere slike nisu takve da je slika simetrična. Dakle, morali biste da date frame koji je kvadratnog oblika, pa sa ovakvim range-om da dobijete sliku koja nije elipsa, nego koja je kružnica. Šta možete da uradite? Možete da kažete axis i te axis mogu da budu equal. To se opisno kaže ovako. I kad to uradite, on će da promeni razmeru i pogledajte kako to izgleda. Dakle, sad ste dobili kružnicu. Dobili ste, kad kažete axis equal, on vam napravi da prostor bude izotropan. Dakle, da vam bude jedinica po horizontali i po vertikali isto. Ok, ako ja promenim da je x-lin od minus 4 do 4, dakle, to je još jedan način za zadavanje granica, šta će se desiti? On ovde to potpuno ignoriš. Da vidim šta će da bude ako stavim axis od minus 4, 4, zašto ignoriše? Zato što su setovane da budu equal. Pa onda neka bude minus 3, 3, to će biti, to su malo ciljene vrednosti. Hop. I šta će da se desi? Evo vidite, to može, ali ostaje kružnica. Zašto? Zato što vam je dimenzija ove slike 8 puta 6. I onda vam je to adekvatna dimenzija
da dobijete izotropni prostor, dakle da dobijete kvadratić koji izgleda kao kvadratić veličine 1 ovde koji sam prošao sada kursom. Ok, i sad možete to da malo ukrasite, da kažete title, krug, neka bude krug, neka ne bude kružnica, mi ćemo da obojimo, ops, i on kaže da je stavio tekst na koordinatama tima i ne upiše krug, i to je to. E, to je to. Šta znači axis? Axis, znak pitanja, dakle, on vam zadaje dimenzije koliki je axis. Dakle, dobro, šta je bilo dalje? Mogu sam da uradim to i drugačije. Kažem close all, sad ćemo opet imamo problem sa vremenom, pošto ja idem u stranu, ali sad šta da radimo? Mogu sam kažem ovako figure 1 i da kažem fig size da je jednako i neka fig size bude 4,4, dakle da bude kvadratić. I šta će bude? Nisam stavio prvu zagradu, čekajte, stavim prvu zagradu. Dakle, figure. Dakle, fig, ne, nije fig, nego figure. Samo. Figure 1, fig size je 4,4. Evo, napravljena je kvadratna raster za sliku. Ovdje ću da kažem plot od x zapeta y. Njega kad plotne, to već relativno pristojno liči kao kružnica. Zašto? Zato što sam stavio figure size koji je kvadratnog oblika. Pa onda za isti range, a isti range po x-u i y-u, mada ovdje kad malo to razločite sliku, to će da se deformiše, dobijete izotropan prostor. I onda mogu da setujem x-lim, to je ono što kažem, ne koristim axis, nego mi jednostavno je da kažem x-lim, tako da bude minus 4, 4, ok, i mogu da dodam da y-lim od 4, minus 4, 4, i sada ćemo opet da dobijemo kružnicu i to malu koju način. Naravno, mogli ste da kažete i axis da bude equal. Beš equal da se kaže, jeste. Hop, evo ga. To axis is not defined, pa naravno da nije defined, zato što sam ja greškom pritisnuo q. Evo ga. I on je opet stavio svoje optimalne mere. Međutim, ako sad kažem y-lim, on me ne konstatuje, ali ako kažem axis od minus 4, 4, minus 4, 4, to bi trebalo da prođe glatko i prošlo glatko, kao što sam rekao, zato što su te dimenzije kompatibilne sa tim da je izotropan prostor. Ok, i to smo završili, sad kažem samo close all za svaki slučaj, mada mislim da sam ga već closeno ručno, i to je to. Plot broj 3, to sam već pokazao, kao da sam znao šta će da bude. Histogram, ovo je već ozbiljna stvar. Sada vidim kako stojimo sa vremenom, vidim kakav mi je plan. Dakle, o, dobro smo. Dobro, histogrami. I Python, Ctrl-H. Dobro, sad kažem ovako, x neka bude ran d, to su slučajni brojevi, i to neka bude i 10.000 slučajnih brojeva. Ok, i sad kažem plot od x i dobit ćete, sačuvaj Bože šta, evo ga. To mi je 10.000 slučajnih brojeva. Aha, ok, znači, ne dopada mi se ovo. Znači, sad ću da uradim close all. Dakle, sad ću kažem plot x, ali hoću da bude u simbolima. I hoću da ti simboli budu dotovi, ali dotovi su zapeta, oni najmanji dotovi su zapeta. Ups, evo ga, sa malim dotovima. Ovo su nam slučajni brojevi. Dakle, ovo je slučajna slika. Ok, ta slučajna slika koju smo dobili, sasvim slučajno, je mogla da se prikaže drugačije. Dakle, samo da vam pokažem to, iako nije bilo u planu, da bude tačka umjesto dotova. Sad imate umjesto onih dotića malih, imate tačke koje su, naravno, boja inkrementirana, pa su postale narandžaste. Ako hoćete plave tačke, dobit ćete ovako, close all, i sad se vratimo na ovo i sad ćete dobiti plave tačke. Evo je plave tačke. Dakle, to su slučajni brojevi. Kako karakterišemo slučajne brojeve? Pa histogramom koji ste učili na električnim merenjima. Valjda, mislim da sam to predavao negdje na početku, možda i nisam. Ne sjećam se više. Dakle, ajde vidimo sad ovako. Histogram od x u 100 binova. I to će da bude otprilike uniformna raspodela, dakle neće da bude bog zna šta. Dakle, dobili smo nazad neke podatke i ovo malko liči na uniformnu raspodelu. Ne liči puno, zato što ima puno binova za 10.000. Dakle, ima oko 100 po binu, pa su velike varijacije. Ako bismo rekli histogram na 10, to je već mnogo uravnoteženije, dakle vidite da je uniformna raspodela. Ok, mislim da se sad ide close od all, da je to sljedeća stvar po scenariju, nije ll, nego close all. Dakle, u
to je zatvoreno. Dakle, šta znači rand? To su slučajni brojevi sa uniformnom raspodelom između 0 i 1. Dakle, kad kažete rand znak pitanja, on će da vam vrati šta? On će da vrati, evo sad tu imate ceo tekst, kaže brojeve i tako dalje, tako dalje. Oni su u rasponu 0, 1, dakle 0 uključena, jedinica nije uključena, dalje znate. Ok, sljedeća stvar je slučajne brojevi normalne raspodele, kontrola. Dakle, kažem da je x jednako randn od 10.000. Dobro, i sad plot od x, i opet ću da stavim dot, jer će opet biti zašumljeno. Pardon, ne ide tako dot, ne ide ovako, sa zapetom. Dobro. I kao što vidite, sad imate malo drugačiju sliku. Vidite da prvo imate brojeve koji su i negativni i pozitivni. I vidite da je grupisanje jače u okolini nula. Dakle, zaprljano vam je traka u okolini nula, ali negde preko 3 skoro ništa nema, preko minus 3, ispod minus 3 skoro ništa nema, a preko 4 nema apsolutno ništa. Dakle, zlomili su nam se takvi slučajni brojevi. Možda ste mogli da, samo da ja ne isprobavam sad svoje ambicije sa povećavanjem, dodavanjem nula. A, dobro da mi još jedan plot. Evo ga. Dakle, sad smo dobili više tih slučajnih brojeva. Prvi slučajni brojevi su u ovom delu ovde. I sad i dalje manje više slične slike. Dakle, close all. Pardon, hvala mi apostrof. All. Zatvoreno. Baš pravim tajpove. Close. O, evo ga. I to je to. I ajde da vidimo sada još jednom taj plot da uradimo. Ne zato što mislim da ima obrazovnu vrednost, nego zato što mene zanima da vidim kako izgleda. Dakle, baš lepo imate zatamljeno u okolini nule, tu i tamo po neku rupicu ovde, koja nije skroz plava, ali izvan toga gotovo ništa nema. Dakle, to baš liči na normalnu raspodelu kako smo očekivali. E, hajde da vidimo sad histogram. Dakle, randn, to su brojevi normalne raspodele, standardna devijacija 1, srednja vrednost 0, ajde da uradim to randn, znak pitanja, koga interesuje može da pročita primere i da pročita help. Ono što sam hteo jeste da nacrtam histogram, dakle histogram od x, pa neka ide u 100 binova, u 100 onih bin, kao što kažem srpsko nazivu. Ok, važi, tako. U 100 binova, pa to relativno lepo liči na normalnu raspodelu. Međutim, imate neke brojeve koje su vam vratili, koje je to vratilo. Sad ćemo vidimo šta rade ti brojevi. Važi, sad ću ja da uzmem neki temporary, evo, t, i taj histogram ću da vratim u t. Dakle, t će da bude taj output koji sam dobio, hist od x zapeta 100 binova, 100 segmenata, 100, ne znam kako se kaže, neko smeće. Dobro, i to je to. Dobro, tamo bilo x50, ne vezi. I to je to. Šta je taj t? Neka gomila podataka. Type od top temporary je tuple. Dobro. T, frame od t je 3. Aha, znači imamo 3 neka podatka u tom t-u. Važi, šta je t od 0? T od 0, neka gomila nečega. Čekajte da imamo ovako. Koliko je len od t od 0. Len od t od 0 je 100. Aha, ja sam radio sa 100 binova. To su verovatno vrednosti brojeva koliko ima occurrences u tom svakom binu. To je u redu. To bi ličilo na to. Važi. A kako bi izgledalo kada bih ja uradio, mislim da sam uradio close od svega. Close od all. To sam zaboravio, neće da škodi. Nisam bio uradio close od svega. I sad ću da kažem ovako, plot t od 0, dakle ovo je induktivno čitanje uputstva. Jeste, to je to. Dakle, vrednosti y u tim binovima kad crtate histogram. Ovo već liči. Dobro, to je. A šta je onda, dakle t od 0 smo rešili šta je. Koliko je len od t, imate 3 parametra. Dobro. Da vidimo ovako, šta je type od t od 1? Array, dobro, u redu. A i od t od 0 je naravno bio array, to nismo ni sumnjali. Dakle, to nisam se setio da vam pokažem, ali jasno šta je. Važno. A koliko je len od t od 1?
Leno T od 1 je 101. Kako 101? E pa vidite, tu su vam granice binove. Dakle, za binove koje imate, binove opsege u kojima pakujete, gledate koliko slučajnih brojeva upalo u taj opseg, a koliko u neki drugi opseg, jel? Dakle, ti binovi, ako ima 100 binova, imate 101 granicu, jer oni se nadovezuju jedan na drugi, pa vam je svaki među broj, među podela, podela između dve, pa imate još jednu više, ono da zatvorite poslednji bin. I to je to. I sad, da li možete da ukucate, da kažete ovako, aha, ovo t od 0 će da mi bude na y nosi, dakle y neka mi bude t od 0, to mi je jednostavno da na taj način mislim. A x neka mi bude t od 1. Ok, znači. I sad ću da uradim close od svega. I sad ću da uradim plot od x zapeta y. I on će kaže, jok, ne može, zašto? Pa zato što imate 100 podataka, 101 podatak po x i 100 podataka po y, nema šanse da to prikažete. Ok, kaže. Ubijemo ovo što je on počeo da crta. Kažem ovako, ja mogu da uzmem i da kažem kolika je vrednost na početku, dakle od 0 do kog slajsujem do 100. Dakle, odbacio sam onaj poslednji član. Ne, nisam odbacio, jeste, to je to. Ops, prva dimenzija. Nije y taj koji je sporan, nego je x taj koji je sporan, samo sekund. X od 0 do točka 100. Dakle, na ovaj način slajsujem x, izbacim poslednji element. Ok, evo ga, dobismo sliku. Međutim, to su x koordinate početka bina. Pošto ja imam 100 binova, a imam span od otprilike 8-9, dakle, ajde da kažemo 9. Dakle, to je 9 kroz 100, pa to je 9%, to jeste nekakva greška, nije baš kako treba, jer sam ja mogu da uradim sledeću stvar. Mogu sam da plotnem sa x-om od 1 do 101. A to ni ne morate da stavite, nego možete staviti samo dvotačku. I, kao što vidite, dobijate tu funkciju. E, sva sreća te mi je ovo palo na pamet sada, jer mi su više dosadno da pričam stalno jednu istu priču, šiftovanu za upravo taj procenat vaše skale. Dakle, vidite da x nije baš precizno postavljen ako smatrate da je početak bina dobar reprezent tog bina. Šta će da bude dobar reprezent tog bina? XX. A taj XX će da bude aritmetička sredina. A ta aritmetička sredina će biti x od šta? X od bilo koji element, samo isključen poslednji, to je minus 1. Dakle, on, taj poslednji ne dolazi u obzir. Okay? Pa ću onda da uzmem, na to da dodam x od 1 dvotačka, pa do kraja, koliko ima. Dakle, samo sam prvi element isključio, 1 ulazi u obzir. Pa to uzmem, podelim sa 2, to je to. Sad ću da uradim treći plot, a taj treći plot će biti plot od x, x zapeta y, i to će da bude korigovana stvar, pa pošto je korigovana, neka bude u red boji. Da ne pustim je, evo ga. I ovo što je red, što se nalazi između plavog i naranđastog, a ovo naranđasto mi se ne dopada, baš bi bilo fora da bude u nekoj drugoj boji, neka bude ovaj drugi koji sam plotovao, a taj drugi koji sam plotovao, šta beše, shifted back, ja? Ok, taj, neka on bude shifted back u boji koja je cyan. I sad vidite gde je crvena. Dakle, crvena je, sad ćemo još jednom da udarimo crvenu preko svega. Evo ga. Crvena se nalazi između dve, tamno-plave i svetlo-plave, i to vam je ono što predstavlja vašu raspodelu, kako se raspoređivala vaša slučajna panelja. Međutim, to nije normalizovano, ovde ide do 3500. A x je u redu. Dakle, sa čime ovo treba podeliti? Pa to treba podeliti sa ukupnim brojem occurrences. A koliki je taj ukupan broj occurrences? Pa to ćemo da vidimo sada. Dakle, sad moram da zatvorim ovu sliku. Dakle, close o 36. Bože, ako sam je vremena pokukao, već pričam. Dobro. Close all. I šta ćemo da uradimo? Sada ćemo da to normalizujemo prema broju vaših podataka koje imate. A kako ćemo da nađemo taj broj podataka? Pogledajte ovaj y. Y vam sadrži to. Koliko je sum od y? To vam je upravo ono što vam je broj podataka koje ste dobili. Aha.
Dakle, šta ću ja sad da uradim? Ja ću da definišem y, y, koji je jednako y kroz sum od y. Ok? I kada sam to uradio, sad već se nalazim na jedan korak bliže mojoj normalnoj raspodeli. Međutim, ta normalna raspodela ima još jedan detalj, a to je x os ima svoju podelu. Dakle, sada treba i nju uzeti u razmatranje. Kako ćemo to da uzmemo? Pa dobit ćete da vam je dx jednako, pošto je uniformna raspodela, to će vam biti xx, na primjer, od 1, minus xx od 0. Dakle, to je to. I sad, integral gustine raspodele bi trebalo da bude jednak 1. Dobro. Ako je to već tako, što moram da uradim? Koliko mi je ovo dx? Dx, evo ga. To je to. Onda ću da podelim y koji sam dobio sada, ovaj y, y, ću stavim kroz jednako dx, ok. I kada da uradimo jedan plot? Plot od xx, y, y sada. Hop. Ups. Ne, pa to je to. Ovo liči kao diagram vaše normalne raspodele. Dakle, ovo vam je gustina raspodele vašeg generatora slučajnih brojeva koja je eksperimentalno dobijena. Šta mora da važi? Mora da važi da je integral po y, dakle y dx jednako 1, da bi bila gustina raspodela. Kako ću ja to da aproksimiram? Sam sam vam već pokazao, to mi suma niz. Dakle, uzmem y, y, pa sumiram. Dakle, sum od y, y, pa tako, šta će to da mi da? To će da mi da 11 tačka nešto. Ali, kada taj sum od y, y pomnožim sa vašim dx-om, dobijem otprilike 1. Dakle, to je to. Dakle, kao što vidite, na ovaj način smo dobili ono što smo prikazali je gustina raspodela. Zato što saberete sve, pa ih pomnožite sa dx, to su vam površine pravougaonika, one darbuove sume, ako se sećate iz matematike, i na taj način ste dobili gustinu raspada. Evo jedna karakterizacija vašeg generatora slučajnih brojeva. Ja mislim da sam ja žestoko probio vreme, ali dobro je, približavamo se kraju. Ajde vidimo šta kaže vreme. Vreme kaže, opa, nisam žestoko, što opa, to je sasvim prihvatljivo. Ok, dakle, ove nedelje računajte bar još jedan bonus lecture da vam snimim za klase, odnosno da vam snimim objektno orijentisano programiranje u Pythonu, nekakav uvodov uvod, i to će biti to od predavanja za ovu nedelju. Dakle, manje više smo se uterali u plan. Toliko za sada. Ne ovo, nego stop recording.